Marko, sada ćemo da pozovemo dobitnika, to jest to ćete vi da odradite i da obradujete i da vidimo kakve će biti reakcije. Evo, da će se javiti samo. Smo dobri bori, ako je ono, da ne obraduje nekog pogrešnika. Dobar dan. Dobar dan. Jovana Stojanović? Molim? Jovana Stojanović? Alo? Jovana Stojanović nam treba. Da nije greška. Jeste vi slali za neku nagradnu igru možda, nešto, neke kupone? Za nagradnu igru, gde? U dan. A jesam, no što? Sad, to je problem. Dobili ste Mazdu, ali ovde na ime Jovana Stojanović. Je li stvarno to? Stvarno. Najozbiljnije. Iz Marko Milošević, ovde je pesnik, i upravo smo izvukli nagradu. I evo, vaš broj imamo. Ovde blizu vas sam. A kažete mi ko... A kažete mi, ko je Jovana Stojanović? Dvoja snaha, a ja to predavao. Eto, da znate da ste dobili, ima snaha da vas voli do kraja života. Ne mogu da vjerujem, brate. Eto, znači... E, hvala ti. Ništa. Možete da dođe sad tamo? Možete da dođete ili kasnije će vas zvati ovde, ja sam samo pozvao da vas obavestim, pošto sam ja izvukao nagrade. A kako rekao se da je? Marko Milošević, pesnik. Marko Milošević. Ja sam izvlačio, tako da eto. Inače je moj zemljak, vaš gazda, Piper. Ja sam iz Pipera. A vi ste iz Pipera, dobro. Ništa, sa srećom i čujemo se. Hvala ti. Eto, hvala lijepa. Sad jednu lozu i na zdravlje. Hvala, ću brzo. Ajde, pozdrav. Živjeli.